Da, evo, je naš, ver u samo sebi. Sve drugo zajebi. Ako misliš svojom glavom, onda si na putu pravom da ostaneš slobodan. Niko nije bogom dan da gluposti nametne koje ideje pametne, a pameti sole od osnovne škole. Na gomilu skupe, poslušne i glupe, cilj je svake vlasti da te upropasti. Znaj, svi TV programi pažljivo su probrani, da mozak ispiraju i da kurcu sviraju, pederi kurveštije, imbecili beštije, žrtve narkomanije, soraje i stanije, ljudski jad i beda, polusvet ih gleda, polusvet ih voli, to su im idoli. Ko se kreše manje, ko ne pravi sranje, napušta i manje. Ko ne diže larmu, taj nije za farmu. Gledaš li taj otrov, znači da si gotov, znači da si podoban, da ne budeš slobodan. Ko novine kupi, još više za glupi. Ako ih pročita, glup je kao kita. U mozgu pregori lampa, ćelijama šteti štampa, jer se od nje traži da plasira laži. Danas je na vlasti banda kojoj treba propaganda, a mediji njima služe da na vlasti budu duže. Ako mene pitaš, ti ne znaš da čitaš. U prednosti ti si kada pismen nisi. Jer bi te piskarala, propisno iskarala. Šteta da zbog novina završiš u govnima. Kad zbog lažnih vesti ostaneš bez svesti, luđara se obavesti, da te odmah tamo smesti, lepo ti se nagovesti, vlast ne voli loše vesti. Postupak je obavezan da za krevet budeš vezan i zbog moguće nervoze sedati vakonjske doze, pomognuti da se smiriš i da lepe vesti širiš. Na kraju te slomije malo lobotomije, gotova terapija, otvara se kapija, to je metod oproban da ne budeš slobodan. Ako je bar malo mozga preostalo, ne veruj ni meni, nego sam proceni ili ćeš se uklopiti, u masu utopiti, i ćeš gladan, goj, bos, borbi dati doprinos. Njihova je sila vojna, poslušna i mnogobrojna, a naše brojno stanje je bar stotinak puta manje. Prijatelji, izvinite, to su reči istinite. Istina i pravda vode do pobede, do slobode. Zajedno smo sposobni da budemo slobodni.